Pre neki dan sam rešila da ponovo malo eksperimentišem u kuhinji i eto tako je nastao ovaj recept koji spremam već 3. put. Ja ga uglavnom pravim za ručak, ali je odlična ideja i kao doručak ili večera. Zbog sastojaka koje sam koristila, ovo bih nazvala zapečena grčka jaja, tako da evo kako sam ih spremila. Kratko sam propržila pola glavice ljubičastog luka sa 2 šake mladog spanaća. To sam zatim prebacila u posudu za pečenje i preko nadrobila feta sir. Onda sam preko toga razbila 2 jajeta i dodala so, biber i origano po ukusu. To onda sve ide u rernu na 180 stepeni na 15 minuta, odnosno onoliko koliko želite da jaja budu zapečena. I ovaj fenomenalan a brz obrok je spreman, a moj predlog je da ga poslužite uz malo zapečenu tortilju ili pita hleb ukoliko ga imate. Uživajte i javite utiske ako probate.